komšija Jovica. Jovica, a šta je sa Mirom? Reku, Bože, šta je sa suprugom Mirom, da nije nekom hormonskom tretmanu, međutim, ne, to je stvari bio Jovica. Gde teraš, prasica? Preko Dunava u šumu. Ona se sve skupi, samo vikneš i... Ča vikneš? I bre mirišem, i ja bi se s kašičicom neku pridružio. I lovac, i oca lovac. Što bre duška do guška juriš u nekog godinama? Dobro ga zna Rajko, ajde. Dobrodošli u novo druženje sa gazda Rajkom. I ove nedelje on obilazi srpska domaćinstva. Danas se nalazi u Starim Banovcima. Ulica Pavla Šašića u Starim Banovcima. Stari Banovci, lepo naselje, pripada opštini Stara Pazova, a sa Novim Banovcima čini Banovce. Ti Banovci, interesantno, pominju se još u 16. veku, verovali ili ne, a negde, da kažem, najviše ljudi je došlo i najveće neko, da kažem, dolazak ljudi, seoba ili već šta je to bilo sredinom 18. veka. E, sad razne vojske su ovde prolazile, i Rimljani, i Turci, i Austro-Ugari. Ono što je interesantno, kako je pozicionirano. Nalazi se ovi Stari Banovci na ušću Fruškogorskog potoka Budovara u Dunav. Znači, tu je i Dunav, tu je i autoput E75, a tu je i ovaj lokalni koji povezuje Beograd i Novi Sad i prolazi kroz ova lepa, živopisna, pitoresna mesta. Čim smo u Sremu, normalno, ovde ljudi se bave svim i svačim, ali vole svinje i naš današnji domaćin ne samo da gaji svinje, nego čovjek drži i mesaru. E sad, ta ljubav prema svinjama sigurno nije ostala od Turaka, to su nam verovatno u amanet ostavili Rimljani. Oni su znali da uživaju u životu. Kažu da su svoje legije odmarale ovde. Ima jedan fin deo u Banovcima, zove se Gradina i to je danas elitno vikend naselje. Ovaj kraj poznat je i, naravno, po fudbalerima. Čuveni reprezentativac i fudbaler Crvene zvezde Tomašević. E sad, stani, bato, ovde. Nismo slučajno stali ispred ove kuće. Čuveni zvezdni fudbaler Tomašević, kažem, i reprezentativac, oženjen je bio ženom koja je bila iz ove kuće, a u ovoj kući je 8. januara, kako i piše, 43. godine, osnovan mesni odbor antifašističkog fronta žena u Starim Banovcima. Inače, ovo je broj 99, to je inače i kuća naših današnjih domaćina, to je našeg domaćina Steve, koji, šta, rekao sam je na mesaru, a ona je po dijagonali, no je tamo, mesara, Stevan Dražeta. A njegov sin, kažu, drži diskoteku, to je, pretpostavljam, ovaj prostor ovde. Tako da, vrlo interesantna porodica, bave se i mesarstvom i diskotekom. Čime se još bave i šta rade, pitaćemo. Za početak idemo do mesare. Ajde. Gde si, majste? Ej, gde si, komšija? Kakva je situacija sa pušnicom? Ja te juče te tražim da vidiš one pečenice da skineš. Aha. A šunke još moramo... Jer boja mora, dobra. Nemoj da omare, moramo imati ove božive šunke. Šta, bolje od ove? Moraju biti bolje. Pa bolje, čovječe. Svaka čast. Trešnjin, Banj i Bukov. Bravo. I pa Bukova, ne sumnjam ja i Bukova da to neće biti. Nema šta. Ićemo posle Valiče. Da vidim da proverim kako su ove stvari. Da, moraš doći da vidiš pa da skinemo ono. I ako treba piljevine, donećemo još piljevine, bukovine prave. Treba ti sigurno. Tako je. Važi. Dražeta, Stevan, Stari Banovci, ulica Tišma Stevana 52. Bavim se mesarijom, završio sam za mesara i bavim se ujedno poljoprivredom i uzgojom svinja. Ja sam Jovica Levnajić, nalazimo se u Starim Banovcima, Stevana Tišme. Alo, pa gde si, prijatelju? Ček samo pređem ulicu, mene udari nešto. Pa nema, pa vi iz hrane produkta ste, da može čovjek, rodio bi se s vama. Slušaj. Trebaš mi danas koze, blo sunce. Vidjet ćeš, dobar je čovek, divan domaćin. Stari Banovci, da bome. Pavla Šašića ulica, tu mu je mesara. A mislim da je Svinjac ulica sledeća, ali ću ti objasniti kad se... Ajde, kad se budemo čuli. Ajde, ajde, čekam te danas. Ajde, ajde, divan. Pozdravi tamo sve. Ajde, ćao. Na dobrom smo mjestu. Dobar dan. Pa očekujemo danas susret sa Rajkom.
očekujem sve u najboljem redu i nadam se povodom čega sam ga pozvao, nadam se da ćemo se saglasiti i da ćemo ispoštovati jedne druge. Zašto je Steja pozvao gazda Rajka? Pa ja mislim, to ima povjerenje u njega. Verovatno da mu da neki dobar savjet, pošto on čovjek se kreće u tim krugovima. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam da kažem Miro, pa sad kažem Stevo. Gosom Steva? Ne, komšija Jovica. A Jovica, a šta je sa Mirom? Pa da nije Mira u mesari? Ne, Mira je na putu. A Mira na putu? Mira je na putu. A gde mi je Steva? Pa Steva je tu. Pa reci mu gazda Rajko stigao. Stevo, Brka gazda Rajko te zove. Brka u Ostarci. Jednom Brka, jednom Bradica. Gde si bre, Stevo? O, gde si, Rajko? Si mi dobro? Dobro došao. Bolje našao. Gde si me našao? I lako sam te našao. Svaki a kad si dobro objasnio. Tako je. Kako si rekao, prvo diskoteka, pa onda kuće, na kući ploča, a preko puta... Mesara. Jedno što me zezno, zamislio sam da je Mira ovde, pa kad sam vidio i otcu, rekao šta bi smirao. Samena, a samo mesar. Trenuto, da, samo trenuto. Samo ga menjaš u mene. Dobro, lepo. Darko je razboleo se, ima gripu, a gospođa je u banji. Moram priznati, malo sam se prvo iznenadio, onda i razočarao, kada sam u mesari naleteo na Jovicu. Rekao, Bože, šta je sa suprugom Mirom, da nije nekom hormonskom tretmanu. Međutim, ne, to je u stvari bio Jovica, njegov prijatelj i pomoćnik. On mu održava tu pušnicu, suši meso, a supruga Mira je bila u banji. Ajde, rekao, vidjet ćemo da naćemo sina. Međutim, i on je, da li se nešto prehladio i to onako dobar neki naziv navukao, tako da smo bili upućeni na Stevu i na Jovicu. Rekao mi je da se razočarao, a i meni je bilo krivo kad sam vidio kakav je čovjek. Vidim, pokačio si ove slike, znam da se baviš i konjima. Jesi ono ti tamo? Jeste, ja sam. I teraš? 12 komada. 12 opreg. Tako je. A lal ti ćupte. 12 konja u Crepaji sam to terao prvi put. Lipicaneri? Lipicaneri, sve. I sad, kad neko voli konje, a drži mesaru, kod njega konjskog mesa nema. Pa nema, samo juneći s viziko. Konja... Svinje ne voliš. Svinje ne voliš. I njih onako, ili oca, ko je majstor za? A, oni ste, ovaj majstor. A i oca za? I oca je za šunke. A-a. I oca suši specijalno doma, na domaći način kao neka šunke. Sušimo po 100 komada sezonski. I šta je mera? Glavni... Kako se prepozna kada ono kažeš, e, ova šunka je... Da se seče. A mora da se, da bude na domaćinskoj priči, znači ne postoji ništa drugo, samo so i voda i jaje mećemo da bi izašlo, znamo, opa, po pitanju soli, to je neka, tako su radili stvari i tako i mi sad radimo. Aha. I nas dvojica to sušimo, po 100 komada osušimo svake godine, to nam je posao. Pa današnjeg domaćina poznajem od rođenja, od kad znamo za sebe, ja i on. Znači, Joca je stvarno jedan od mnogo dobari komšija i eto, sarađujem povodom tih šunki, sušimo zajedno i njegova, imam ja presu, što presujem te šunke i onda to koristi i on i tako, u dobrim smo odnosima. Steva, kao komšija, uvek je pomagao kad god je mogao i takav će i ostati, ja mislim. Stižu i mušterije, taman da se mi sklonimo jedan na kaficu, jel možemo? Može, može, kako da. Ajde. Idemo gde je farma, gde se nalaze svinje i gde je klanica, da popijemo kafu i to. Važno. Postoje uvek problemi, ali najbitnije je da ne dođe do problema ljudski faktor. A ljudski faktor, to sam ja. Da ja ne pogledam ili da ne obiđem to sve, krmače, prasiće i tako dalje, to onda tu se nalaze problemi. Znači, prase ispod krmače, ako dobije proliv, u roku dva dana ono ugine. Čekaj samo malo. Ona tamo kuća je iz 912. bih rekao. Tako je, do sve si snimio. A ova ovde? A ova je 10 godina mlađa. Čekaj, Brele, kako to nije pod zaštitom, ne znam, državi, ipak je ovo... Pa, kažeš, a? Nije, a ono jeste. Ona, ona jeste? Ona jeste, ima duši tamo ima i ona, skup partizanski. I šta čo, ta arhitektura sa tim lukovima. Da, sa lukovima. Jesi ti ovde ja rodio? Ja sam ovde rođen i tu sam odrastao, tu su mi roditelji, deda, baba su umrli, ali tata i mama su živi, da, oni žive tu, da. A ovde su mi objekti, ovde je klanica, svinje, farma i tako. I tvoja momačka soba bila ovde? I moja momačka soba, sobica, eno je tamo na ulici. Čuva se još, da? Još se čuva, tako. Dobro. Pa pravo da vam kažem sada, pošto imam jednog sina, malte ne i opterećenje. Rashodi su, svaka kuća traži svoje, nema veze da li, ali to je sad, živi su mi otac i mati, znači ja sad kad bi prodao jednu kuću, oni bi mislili da smo mi propali. Rekao bi da su ovde konji. E, ovde su konji, ovo je štala, a ovde držimo svinje. Svinje? Ovo su objekti za svinje. Koliko konja, kažeš, trenutno imaš? Sad imam pa svoj kobilu. Aha, dobro.
Zapravo. A svinje? A svinje, ovdje imam tovljenike, imam ovdje krmače u štali gdje su konji. Dobro. Sa prasićima, krmač koja se prazi da im bude toplija, a ovdje držim tovljenike. Mangulice, to si držao, ne držao? To sam držao, pa mi se nije svidlo. Što? Lako čupave gledaju, a? Ne to, već po moje, pošto ja bavim i mesarstvom i imam, što kaže, ceo svoj ciklus. Znači, probao sam, oprasi mi se krmača mangulice, oprasi mi se krmača durog. I? I kad dva mjesta sisaju prasici, ovi imaju 20 kila, a ista hrana, isto priroda, isto žir, kukuruz, znači čisto domaći, a ova ima 6 kila. Mangulica. Znači, nema matematike nikakve u mojoj glavi da bi ja držao. A šta, meso? Svinja je svinja. Meso je meso. Ona jede što jede i ova, oprasili se u isti dan. I automatski ovo 6 kila, a ovo ima 20 kila. Znači, sad kad nekoj ženi kažeš, mangulice jedna, ona je kao dobro, vitka, građena, lepo, a ovo je svinja jedna. Ta se baš onako pušta, da? Steva je odustao od mangulica gledajući verovatno finansijsku stranu. I ja mislim da je to tako. Mangulice ne držim zato što sam ja to ispermetiso, međutim, procenio sam da to nemam nikakvu korist. E, ovdje šta? Ovo mi je klanica gdje koljem za svoje potrebe, za moju radnju, eto, to mi je klanica. Dobro. Čekaj, samo mi reci, na ovih minus 14 beše pre par dana, kako si bre radio ovdje? Pogami, imali smo muku, ovo davno nije bilo, zamrzlo mi se cevi, jes da sam to izolirao, ali džabe. Kad je bilo minus 19, 20, zamrzlo se, bilo je kritično. I što kažem, vukli smo vodu u kantama da bi mogli da radnja ima mesec. A čekaj, ti svaki dan mora da radiš, znači nema sad tu... Pa, radi svaki dan, ali bez obzira kad je situacija takva, klanica je to, ne može ložiti tu, ne može grejati. Tako da smo preživili, valjda više neće biti minus 20. Sa gazda Rajkom stiglo je i proleć. Tako je. Mislim, bar misli tako, ako i nije... Daj Bože da bude, kako si rekao, da bude proleće, da ne moramo više da razmišljamo o vodi. Ja zakoljem svinju danas i nije bila u hladnjači, a ujutru je poručeno. Znači, ja to meso automatski i prirodno se ohladi i ujutru je u prodaj. I to ko kupi, samo je taj mora bude zadovoljan. Znači, to je klanica. Jer ne mogu ja da koljem na ulici, moraš da imaš klanicu. Joco, ti si... Ovdje glavni odgovorni, ili ti si samo sušenje? Ja samo sušenje. Tako znači fini radovi, ja? Fini radovi. Jel da moraš i da probaš? A to kasnije, kad sazni meso, da. A mora da odstojiš u šunku, odmah tako da se proba sveženje. Da odčuti malo, da odčuti. I šta najbolje ide u šunku? Ide sve. Pa domaće vino, rakija, prvo rakija, pa onda posle tog vino. Malo sa sodom može. Može i soda. Lebac ko koristi, da mogu da mu se ogadim. Da, si lepo našo da jedem. Znači, šunka mora bar par mjeseci posle vađenja iz pušnice da na promaji, bude što mi kažemo, mi to na tavanu držimo i tako na promaji, pa je strujanje vazduha. Znači, treba je usoliti 6 nedelja da miruje i kad izađe iz salamure, mora u pušnicu na više dimova, sad zavisi, možeš i 6-7, ne može ništa smetati, ali ipak to zavisi od što kaže, pogleda i od iskustva, snimiš situaciju kakva je i tako produžiš dim neki još ako treba i tako. Čekaj, šta su ove prostorije ovamo, Stevo? To su mi za svinje, kad pretiram i šume, onda dok ne, tu je sluj sklad, znači tu stoje, tu i hranim dok ne prodam ljudima, kupcima, po potrebama, šta treba, znači tu bude po 150 komada. Dobro. Ovo je tamo amba, pa, tu... Pa to je kod Tobanja, ali to je sad prošlo, sad držimo u silosima, svi mi po potrebi. Znači, odem na silos, koliko mi treba kuruza za stoku donesem, kad potrošim, dođem po drugu, prikolim po drugu i tako. Ove godine sam obrnuo jedno 500 komada svinja. Znači, koje moje, koje sam dokupljivao od ljudi, jer ja imam mušterije koji dolaze, od mene kupuju svinje godinama, baš zato što se zna da su ispreka, koje nisu jele premikse, koncentrate. Meso iz slobodnog tova je kvalitetnije, sa manje holesterola, manje masnoće, nego meso od farmerski i zatvorene stoke, svinja i šta. To na red bude. Ovdje bude po 50 ljudi, ali 30 komada svinja koljem dnevno za svoje mušterije, ali samo moje svinje. Ljudi dođu, vide i kaže, zabeleže, hoću ovu i tako. I to samo teške svinje, do 200 kg. Nakon što je gazda Rajko upoznao gazdinstvo našeg današnjeg domaćina, vreme je da se sedne, odmori, malo više upozna i popije kafa. Stevo, ovi prasići tamo sad su u zatvorenom do marta. Tako je. A onda od marta velika se oba prasića
u Banovcima starim, gde teraš prasce? Teram preko Dunava u šumu. I? Tamo budu? I tamo budu cele godine i za sledeće, za ove godine do kraja, tamo do 29. novembra, mora da budu 150-200 kilo prasce. Jel mogu da nabace toliko? Može. Ali hranim samo sa svojom hranom, kukuruz, ječam i malo mešam. Držim i preko tamo, obilazim i svakodnevno, znači svaki dan u isto vreme moraš da budeš da bi ih nahranio i onda si bezbedan preko da neće da odu na drugu stranu kod nekog komšije ili u ritu ili šta. Godinama držim ja to i moj deda drža svinje u ritu. Znači, to je kao neko ostrovo, ne možda da negde da ode da se... Nije to ostrovo, nije to ostrovo, ali ima tu nasip u slučaju poplava i... Dobro, ne možda pobegne da prase, ne može. Možda pobegne, može da pobegne, ali neće da pobegne iz kog razloga. Moraš da ih prvo sastaviš, kad ih preterivaš preko, u martu, znači mora budu ovde kod kuće spojeni, da se oni znaju između sebe. I onda kad ih preneseš, odneseš te halove koje su kući imaju, koji su jeli, ostaviš tamo i oni se odmah ostavljaju, a ima, a kočine postoje kao na salašima. Znači kočina pokrivena da su slama kod kuće. Dobro, pojavi se neki dasa, divlji vepar, ili ga primaju u društvo? Pa kad je krmača starija i ako, kad se tera, hoće divlje da oseti miris, ipak je to svinja, jel? I dešavalo nam se to, ali retko se deš da dobijemo od divljaka prasad i, na primjer, ti ne znaš, i ona je suprasna, 4 meseca nosi i oprasi oni šareni. I povuku na divljaka. I većinom prevuku na divljaka. Ali ne dešava nam se to. Ili ga jurite za alimentaciju posle ili? Da, jurimo ga za alimentaciju. Malo kako čekaj. Pa čekamo ga. Pa ko će da podižeš sve prasice? Ti mi da praviš sam i da... Da. Čekamo ga da ga ubijemo, ali nekad se dočekamo, nekad... Znači ne ostane do kraja tu, nego na kraju spogna? Pa mrsi nam rasu. Mrsi? Pa nije poželjan da skače na ovaj krmač. To. One su u čoporu i... Ne verujem da ne podivlja svinja, ali normalno da se kreće drugačije, beži, pošto nije sa ljudima stalno. Podivljaju, na primer, sad ako se pojavi neki čovjek sa nekim drugim glasom. Znaju da nisam to ja, jer one znaju sve. Znaju kjera. Ja sad kad sednem da idem da ih hranim preko, upalim, imam motor, čamac, e sad šta se dešava? One već znaju, poznaju zuku od čamca, od pente i... Čuju kjera, poznaju glas. A sad kad bi otišao sad neko drugi sa čamcom isto i sa pentom, one su u stanju da zagrebu. Ne bi ni prišle zato što je drugi glas. Imaju vodu. Ti možda se pojavljaš, mora budeš tu pored njih. Pa svaki dan jedan pod ideš da hraniš. A mora jedan pod sada? Mora da ideš. Znači, oni tačno znaju kad dođe 5 sati u popodne, u to vreme se rane. One se sve skupe, samo vikneš im. Ča vikneš? Gic. Vikneš i one... Čekaj, to je znak iz ovog što je došao sa strane, ovaj kovrđavi uždravi divljak. A, divljak. On na gic, ric pa beži. On beži, da, on kad čuje gic, on odmah pobegulja, tako je. A njega kad bi dovatio, možda bi od njega moglo fino da se napravi neka šunkica. Pa kako ne bi moglo? Bar neki paprikaš? Pa bude, to sve imamo. Evo, lovac je preko puta mene i oca. Ti lovac? Joca lovac? Joca lovac. Da. Što bre, Duška do Guška juriš u nekog godinama? Stvarno si bre, oca surov, bre. Kako? Pa ne su ti surovi, ne su lovce surovi. Lovci, vole životinje. Prihrane sad kad je bila zima. A, ti vodiš računa o njima. Prihrane, mi smo iznosili hranu za prepelice, jerebice, mislim, autohtone rase koje žive ovde. Da. Tako da nisu lovci samo ubice, nego imaju dušu. Ubice s dušom. Tako je. Ubice s dušom, da. Meso divljeg vepra je kvalitetno, ali je suvo. Nema masnoće. To je dobro za kuvanje meso, znači za paprikaše, za ovi lovci koji se to bave i koji ubijaju. To osušiti, ne kažem da ne valja, ali nisam to praktikao i nisam pravo da kažem suvo ni jeo. Jeo sam po kafanama i gulaša i po ti lovci kad su večere skupštine. Ja sam sticam konsti lovac pa sam imao priliku da probam, ne tako često, gulaše i tako te specialitete i baš mi se sviđa. E sad, zvao si Rajka, kakva je problematika u pitanju? Sad može Rajko da pomogne, sa prasicima nešto. A, sa prasicima, pa Rajko... Šta da im radimo? Ajde, kaži. Pa može. Imam ljude, ali ajde čujem šta se možda se... Pa, možeš da nam izađeš u susret. Kad ja te prasiće preteram kući preko, nije lošo ako ima ljudi koji se bave malo hranom, pa da ih prihranimo ti mesec dana dok ne bude 2 ili šta je da i prasiće, te isto. Pa ako imaš neku
firmu koja proizvodi, koja je povoljna cena, da nije skupo, pa da uđemo u kombinaciju, da sarađivamo. I ja bi to proširio ovdje još za komšije koji ne daraju preko Dunava, ali mogli bi da sarađivamo. Što je osmeh moj? Nije upala facialis. Nije. Smeškam se jer tačno ga vidim kako ulazi u tvoje dvorište. Čuo si za hranu produkt? Čuo sam. Čuli si oni za tebe? Eto vidim. Čuli su i za Jocu? Baš mi je drago. Hoće da vas upoznaju. Njih ćemo danas da dovedemo. Prihvatamo i ja i Jocu. Ne može? Kako da ne. Steva ima zaokružen ciklus proizvodnje i to jedino što u današnje vreme se nekako isplati. Mene ne zanima kakva je cena. Znači, ja moje svinje nikom ne treba da prodam, ja ih prodajem. Nemam ni dovoljno, čak moram da se stalazim ovdje kod ljudi koji imaju, koji rane slično mojoj priče, isto koji drže u šumu i kupujem od njih, dokupim da bi radnja imala cijele godine mesa. Šta se od tih prerađevina, pa dobro imate i svežeg mesa, šta pravite sve? Pa evo vidi ovako, ja pravim sveže meso, znači junetina, svinjetina, ponekad i teletina, po potrebi, a drugo, suvo meso, kobasice, znači pravim svake nedelje, domaće, isključivo, znači nema ništa, ne sme da bude ni masto i gledam da koljem starije svinje, znači ne koljem svinje od 100 kg da bi pravio kobasice. Koljem obavezno jednu krmaču i to pangujem i pravim kobasice od, što kažem, ja kao mesar kažem kobasica sa mesom. I to je neka reč koja malo i za mušterije, ali je i slatka reč. I stvarno je tako. Moj prijatelj Valdano, bivši mesar, pravi je vrhunske roštiljske kobasice. Ja kažem Valdano, kažem im bre, u čemu je tajna? A on kaže, pa mora malo i mesa. Bravo, eto, to je dobro rekao. Pa, tajni recept prerađevina koje Steva prodaje u mesari, to morate njega pitati. Ali ja mislim da je to jednostavno. Sve domaće i to je to. Pa nema tu mnogo tajnog recepta u tome. Znači, mora bude kvalitetno meso, ne sme se pokvari, mora bude sveže, mora da bude veterinarski pregledano, mora se vodi računa, iskustvo. Znači, ja sam završio za mesara, ja nisam svašta, ja nisam ulje promenuo u životu na kolima, ni žmigao, ni me to zanima. Ja gotovo kod majstra platim, promenim i to i zdravo. Mogu da vidim te konje, bre, to mi je želja. Kako da ne? Pričaš o njima, pa kako, pa lipicaneri, pa 12 opreg, tako, pa imaš i fijake, sve, imaš i sanke, sve, pa si osvajao ženu na konje. Pa bilo je. Sve si radio? Da. Više sam tuđe osvajao nego svoju. Moja, pošto sam ja mnogo volao to, moja baš nije mnogo zaljubljena. Nije mnogo, a? Pa da. Da. Konji su čudni. Jesu. Opasno, stvarno. Znači, to je ljubav, tu nema to reći. To je ljubav koja... I tu se ulaže, a vraća se u emocijama. Bravo. Dobro rekao. Tako je, dobro si rekao. Sada si baš rekao kako je. Sada ćemo ići do reka. I ovo što moja žena mene voli, ona gleda me kao konja. Kad vidio konja mog, je tačno ljubav žene prema konju. Da. I tako na mene tretira i hvala je. Lepo. Lepo emocija. Da, da, da. Rekao bi, možeš Gazdarajko. Da. Idemo da vidimo konje. Ajde. Konji su ljubav, a i tradicija deda. On je konje obožavao i onda se s konjima radilo, oralo i konji su bili ujedno i radili i paradili. Međutim, vremena se promenila, tako da konji su ljubav i vozim i fijakerom. Idem na takmičenja po celoj Srbiji i to sam zavolo, nasledio dede i dan, dok sam živ neću to bataliti. A, fino. Ajde, ovdje to... si ti objedinio dve ljubavi. Tako je. S jedne strane konji. Tako je. A s druge strane prasići. Tako je. Jedino što konji ovdje kod tebe dočekaju duboku starost ili budu prodani, a prasići, taka im sudbina praseća, završi ili u crevetu kobasice, ili vise kao šunke po zidovima i sušalicama, tako? Tako je. Na radost tvojih mušterija, pa i tvoju. I moju, bravo. A možda i Gazdarajku, pošto ćemo kasnije malo i zapravo. Tako, možda, možda. Ovako, čekaj, konji, nećete biti zapostavljeni, nego samo nešto da ovi crveni prasići. Da. Je li to taj durok? Jest, to je. Mešavina. Mešavina. Kombinacija. Kombinacija. Oni bi sad, ja bih rekao, imaju 20-25 kila. Tako, tako. I Martu, Pija, Rit. Tako je. Aj se raduju. Pa raduju. Da ti kažu nešto. Pa kako, čim odu, oni odmah oni progovore. Priroda, Dunav, lepo. To je prirodni ambijent živuljke, na Napolju. Nema amonijaka, nema čišća, oni su tamo kao, kao mi na moru. Pa tako, brčkaju se, brčkaju se, jedu žireve. Tako je, kukuruza se malo nosi, tako. Za mene je najbolje ukršteno i najotpornije, znači to je taj durok koji spominjem, koji sad imam. Znači durok sa jokširom,
to ukrštam i to su najotpornije svinje po meni za tu rabotu koju ja radim. Jao, vidi ovaj prizor, molim te, tako sisaju prasići. Ogladneli? Ogladneli. Da. Ako bi ja sad dao malo kukuruza majci, jel ona sad bi mogla ili sad je skoncentrisana na dojenje? Evo, ustala je, čula je ona da ti hoćeš njoj da daš. Prasići, izvinite, ali mora i majka da jede da biste vi mogli jeti. Izvodne, majko. Ajde, si živa i zdrava, ručkaj malo. Evo ti ovdje, evo ovdje. Pa posle da užineš. A koliko prasići ovdje mi... Dve redelje. Dve redelje, malo. Pa ima i za vas gazda Rajko nešto, čekaj bre. Jel vole jabuke? Vole sve, vole. I šangarepe, jabuke, sve. I, tesan mi džep, ali će, evo ga. Dobro gazda Rajko. Vidi ga, lepi. Slobodno priži. Izvoli, da si mi živ i zdrav, ajde. Pa šta si se, vidi bre kakav. Evo još jedna, ako si sad, ajde. Evo još jedna, izvolite. Ajde, posluži se. Evo se snebivaš ništa. Ti si sad u punoj snazi, mora da jedeš. I slatko i... Šta jedeš? I šangarepe, voće i šećera, malo, voće svega. Voćke šećera, voćke. Te zamolim nešto. Ovog pastuva, da izvedeš malo da ga vidim na dnevno svetlo. Može za tebe, Rajko, da ga izvedemo k tebo na krov. Je može, a? To je jedan skup sport i nema tu mnogo, tu ako bi metao na olovku, to se radi iz ljubavi, tu je minus. Ali ljubav je ljubav, prema tome ne treba sve gledati. Ja sad kao radim od jutra do sutra i sad ja treba da moju ljubav, zato što nema računa. Znači, ne može sve ni da ima računa. Mora sve čovjek, ono što voli, da ne meće sve na olovku. Evo ga, Rajko. Gde si mi, prijatelje? Ušita! Čekaj, ima neko sedlo, nema? Nema sedla, ko A nema sedla? Ovo je indijanski narod. Nema sedla, ovo je... Nema, indijanski. Ušita! Ne, Loto. Loto. Suri. Rajko se malo uplašio, ali dobro je, možda da je imao sedlo, možda bi ga uzjašio malo na golo, možda on, ali mi kod nas, mi ovdje u Sremu, mi jašimo na golo. Gazda Rajko, mislim da se nije uplašio, ja mislim da bi on njega uzjahao, samo nismo imali sedlo. Stevo, jel mogu da ga ja zovem Zimzelen? Može. Je bio moj omiljeni film, posljednja trka, glavni junak je bio konj, Zimzelen dušo nije bio beli, nego je bio na klasu. Crni, ali bio i ovaj trkački konj, tako? Da, ne, ovo je jahači za fijake. Za fijake. To je lipicaner koji vozi fijake, paradni konj. Ali može se jaše bez sedla. Može, može. Sedla sam u leđa. Da, tako je. Komu frizuru održava? Pa održava gazda. To sam ja. A to si ti. I sad sam on sigurno ponadao, kada ovako zedeš konja, mislim je stigla kobila. Stigla kobila, da. I kad smo ga ubili u pojel. Da. Izvini, Zimzelene, šta ti kaže? Stigo je Rajko. Stigo Rajko. Muškarac, malo bi bilo, znaš, neprirodno. Ali, ja te, ba divan si. I po zubima bi rekli da je star koliko? 15 godina. 15 godina? Da. A u ljudskom bi to bilo koliko u veku? Pa... Da je čovjek s tim godinama? 60. Opa, bato, pred penziju. Pred penziju, da. A drčan i dalje, da izmireš. Kao da ima 5 godina. Pa vidi kako se uznemirio sada. A, da. Pazi, bit će neka kobila, ali ne u današnjoj epizodi, tako da nemoj da, eto, da se sekira. Da se sekira. Dobar, dobar je, dobar je. Dobar je, i lep, i sve. Ume on da bude i ovaj... Možda bude, a? Meni se isplati. Ja sam jedan koji volim konje i automatski ja i prodam konje. Pa kupim konje malo lošije u lošijem stanju, ja to doteram u red, hoće u kola, neće u kola. Ja sam majstor za to i ja to namestim, znam kako, šta, i ja kad to uvatim, tu neki dinari padne. Zimzelene, ajde, vrati ga Stevo u štalu da ga više ne držimo u neizvestnosti. Važi. Eto, ajde, izvini, ali upodno si Rajko. Sad ćemo mu ime promenuti. Sad je Zimzelene. Od sad pa nadalje, a Boga mi i budući. Teško je se odreći, evo sada je ovo konja kojeg imam ovdje sada u štali, on je sa kelebije ozrebio se, znači njega sam zarekao se da ga neću prodati, znači neka ugine kod mene, iskopaću mu u dvorištu kao čovjeku, prekrstim se i opevamo, jer zaslužuje i njega stvarno neću prodati. Gazde!
Dražeta! Ti bre, drago. O, gazda Rajko. Jesam ti dobro objasnio sve, lako si da snašao? Jeste, pa Srem je ravan. Ja sam Drago. Stevica, Jovica. Ja sam Jovica. Srem je ravan i lako je naći, sve skuće iste. Tako je, tako je. Tako je. Ajmo na ovu stranu vam. Ja vas pozdravljam, idem da obiđem Pušnicu. Ajde, ajde. Kad su prasići u pitanju, moj kec iz rukava je moj prijatelj Drago iz Hrane Produkt. Mislim da će on imati šta da kaže i da posavetuje Stevu i da će to biti na opšte zadovoljstvo. Gazda Rajko me pozvao, pošto je obećao da će posjetiti jedno domaćinstvo poljoprivredno u Starim Banovcima, koji uzgajaju svinje i tražio je da mu dođemo sa stručnom pomoći, da ukažemo kako treba da se radi i usput da pokažemo i naše proizvode koje mi proizvodimo u Hrana Produkt. I sada je vreme da Drago iz Hrana Produkta, nakon uvida u situaciji na farmi svinja gospodina Dražete, kaže svoje stručno mišljenje. Drago, kako ti izgledaju ovi prasici tinejdževi? Još malo pa će porasti. Jel hoće, a? Hoće. Ide u tom pravcu? Ide u tom pravcu, bit će za jedno 3-4 mjeseca tu dobri toljenici. Taman kad i bude Zoki pre tera tamo onaj rit. Pa, moramo mi pre rita da ih malo pripremimo. Da ih pa potklasimo. Pripremimo. Da. Pa ja gazda Stevici preporučujem da on krene jedno do 40 kg da uzme od nas jednu smešu grover, koja je pravljena za farmske svinje, za te svinje, pošto vidim dobre i genetike tu ima, da i pogura. Kad stignu na 40 kila, onda prase prelazi u tovljenika. I onda već možeš ti s njih nariti polako. Da, da. I ovaj, da oni uživaju u prije. Svoju hranu. Da, da. Znači, najbolje vam je u tom periodu, znači do nekih starosti, 90-100 dana, dok kad oni ovaj, još rastu, kad su još mladi, moraju jesti kvalitetnu hranu. Tako je. Da li je to u porodičnom domaćinstvu, da li ste u pitanju ove mangulice isto, da li ste u pitanju industrijske svinje, znači prvih 3 do 4 mjeseca je porast. Znači, slažem se potpuno. Prasad su ovaj, u tom uzrastu još odojčadi faktički, njima treba za porast. A poslije kad stignu na 40 kila, sami će da se snađe. Tako je, onda može i kukuruz čisti i u ritu. Ma daš im 100-200 dinara pa nek jedu što hoće. U šumi da, ali mora se potkvase, u pravu si ti ovo sve što si rekao, do 40-50 kila, ja ispod 50 kila i ne teram preko. Da. Jel, ne može oni sada ovog udrasa i sa ovom kilažom, kad bi pretirao preko, on ne bi bilo sreće. Došlo bi do bolesti, nisu otporni. A oni čim imaju 40-50 kila, to što Draga kaže, i tu hranu treba prihvatiti da oni dođu do 50 kila. I onda možeš da se rani ovo što ja radim. Igraš s njima. Tako je. Kad posmatramo uzgoj svinja, znači prvih 50-60 dana je najvažniji u životu jednog praseta, jer prase do 60. dana nije samostalno. Znači, ono je ovisno o majku u prirodi. Pošto u industrijskom uzgoju mi već odvajamo od krmača sa 21 ili 28 dana, zavisno od farme, onda je jako bitno da ta hrana prati određenu starost i određenu težinu. Znači, mora tačan prelaz biti i tačno prilagoditi se hrana tim nekim parametrima da bi oni pokazali svoj genetski potencijal, što je najvažnije. Iskrena, u prvi 50 dana ili 60, to sad je, znači mora da se vodi računa i mnogo je bitno da je kvalitetna ta hrana koju treba da kupim. A čekaj, Drago, znači Hrana Produkt vodi računa i da one se održe u dobrom zdravlju? Pa, ako nisu zdravi, neće da jedu. Da jedu. Aha, da, pa vidiš. Znači, moraju da budu zdravi. Tako je. Tako da mi smo za prasiće napravili nekoliko vrsta hrana. Pa da biraju, ko u menzi, bre? Pa ne, baš ko u menzi, moramo i mi odredimo šta će jesti. Aha. Tako da, od kad ih odbiju, znači dobro, od ovih prasića sada kad dobro se odbiju od majke, dobro, onda ih 3 nedelje hranimo specijalnom hranom da oni ne dobiju proliv. Da. I poslije toga, to su oni otprilike sa 42 dana, 50 dana, to su prasa spremna da mogu sami da vare hranu. Inače, prasa sa 60 dana tek završavaju svoje cikluse,
da li ovaj proizvodnja digestivnih sokova, da li enzimski ovaj njihov razvoj. Mi proizvodimo te farmske smeše koje su rangirane u nekih 7 vrsta smeša, znači od praseta na sisi, pa zalučenog praseta, praseta u odgoju do 40 kila. Onda imamo smeše za tov 1, tov 2 i normalno smeše za priplodan grla, za priplodne nazimice, suprasne krmače i krmače dojare. Svaka smeša je baš namijenjena za određenu kategoriju i izvlači iz njih genetski potencijal koliko je god to moguće. Tako da mi u suštini odemo i na veliku farmu, snimimo ovako stanje kao što smo sad ovdje bili kod gazda Stevice i onda preporučimo kvalitet hrane koji za taj tu farmski uzgoj ide. Godinama rade ovaj deo ovdje Banovaca i Belegiša, proizvode jako puno svinja u prirodnim uslovima i to mora se reći da je to meso mnogo slađe od industrijski proizvedene svinje. Tako, tako svako ko ima priliku da dođe ovaj u Banovci i nađe tako odgajenu svinju, vjerojatno će mu se jako svinjati. Ali postoje i ti trenuci dok ne pređe u rit, tu je pomoć prijatelja, a to je hrana produkt. Ili produkt je hrana bez mana. Bez mana, tako je. I bre miriše, bre muče miriše, čoveka. Da, da. I ja bi se s kašičicu neku pridružio, ali ne kontrolišem se, drago. Da. Umem da se iskontroliš. Stavit ćemo malo mirise ovaj, šljivke, pa nećete moći da se iskontroliš. E, pa pazi, ja sam reživa duša, imam ja svojih slabosti, tako da... Tako je, malo mirisa. Velika je prednost što su životinje koje su gaje u ritu, one su s tim što se moraju kontrolisati pred klanje na trihinelu, što imaju mnogo ukusnije, mnogo kvalitetnije meso, zrelije, jer to su životinje koje duže rastu i samim tu im kvalitet mesa je drugačiji. Da li je to isplativo ili nije isplativo? U svakom slučaju isplativo je jer oni koriste hraniva iz prirode što nađu i još uz dodatak koncentrata koji im on svaki dan donosi u tom obroku. Samo je najveća stvar koju oni moraju da prati, a to je pred klanje da se kontroliše na trihinel, što se ovdje mora da vodi strogo računa. Kad su u pitanju toksini, postoje određene vrste toksina koje svinja osjeti po mirisu i neće da jede. I onda se cela nauka se svodi na to zašto svinja kad naiđe specifičan toksin kao što je don, koji je agresivan, on ošteti i sluzokože usta kod svinja, ali ima određen miris. I kada životinja osjeti u hrani da ima dona, ona neće, jednostavno neće da jede tu hranu, odbija tu hranu. Pojede onoliko koliko da preživi. Znači ništa... Nema napretka. Ništa više od toga. Znači može po 20 dana da bude na istoj kilaži, isto sve. Samo jede onoliko koliko. Tako da živi. Da svinja jako, jako ima izraženo čulo. Ali se hrana produkt pobrinula da i ti mirisi budu tako primamljivi da ne može da odoli. E tako? Pa... Miris kod svinje je samo da priči. Da pri, aha. A ono kad proba tu hranu da. I kad počne da raste, aha. E, onda mu miris više ne treba. Nije više ne treba. Pa to je. Mi u Hrana produktu pravimo smeše kojim je, jednostavno olakšavamo bržu i bolju proizvodnju svinja na farmama. Znači, faktički mi pratimo tehnologiju odgoja i porasta svinja na farmama. Danas već sa 155-165 dana postižemo tovljenike sa 100 kg, što je već i u tim nekim evropskim standardima. Tako da kad se koriste naše smeše u tom nizu, postižu se tehnološki parametri koji su propisani za određenu hibrid ili proizvodnju svinja. Na ivici sam da pređem na hrana produkt, ali dobro, držim se, još se kontroliš. Kaži mi kako ti je situacija ovdje, znači, vidiš, ova pauče, znači da je dobra vlažnost, je tako? Pa ovaj objekat je ušuškan, znači, ovdje nema plućnih bolesti, što je specifično, znači... A nema amonijaka, ne osjeća se nema to nema plućnih bolesti, nema amonijaka, nema tog zelenog proliva od prehlade, od šta je bitno objektu? Objektu je bitno da nema vlagi. Tačno. Zato što mlade životinje, kada vlaga dođe dodir s kožom, a ima strujanje vazduha veća od 0,3 metra u sekundi, dolazi do upale pluća. Zato što to strujanje vazduha njima skine temperaturu tela za 1 do 2 stepena,
i bukvalno znači svako mokro prase koje do, ovaj, ima preko koga struji ovaj, hladan vazduh je potencijalni plućaš. Znači to smo od svinja nasledili, to ono kao zatvori bre prozor, ubi me promaja. Znači to vučemo od njih poreklo. Da, ali nema u gradu, samo na selu. Samo na selu. A znate zašto? Zašto? Zato što su na selu rade, pa stalno znoja. Stalno. I stalno ga preseči. E, zato se uvijek na selu boje promaje. Najprostije rečeno, hrana je skupa, voda je nešto jeftinija, vazduh je džabi. Na našim farmama često imamo slučaj da vazduha nema. Bukvalno jako su niske doze kiselnika, imamo problem sa čestim plućnim bolestima na farmama svinja. Kod nas postoje dva načina odgajivanja stoke. Znači, to je taj industrijski i to ovo što se radi po domaćinstva. Ovo, kao što Stevo radi, je još uvijek preovladajući ovaj broj. Znači, još uvijek se najviše svinja i stoke proizvede u ovako malim domaćinstva, kako bi ja to rekao. Tako da mi njima, kad dođemo do to jedno domaćinstvo, ne možemo davati puno stručnog, stručnih savjeta, zato što za struku treba rasa, treba objekat, treba hrana, a on od svega toga ima i objekat koji je improvizovao i koji je već godinama unazad generacijama radi, proizvodi zdravo i kvalitetno prase koje je, kažem, pre svega zdravo. I nije ovaj opterećeno ni antibioticima, ni opterećeno. Jeste to malo možda i skuplja i teža proizvodnja, ali je mnogo, mnogo zdravije. Znači, uz hrana produkt i Stevin rit i gazda Rajko će uz ovo pečenje biti sit. Hrana produkt odvaja od ostalih fabrika stočnih hrana po specifičnom prilazu farmama. Znači, što mi na farmama jednostavno ulazimo, postavljamo pravila. Znači, postavljamo tehnološke pokazatelje koje određena farma treba da postigne i onda napišemo tog dana treba biti težina tog dana to i onda im preporučimo tu hranu za taj porast i onda pratimo to da li se to na farmi stvarno i dešava. I otuda mi dobijamo ovaj, povratne informacije jako brzo i možemo mnogo brže da reagujemo ako treba da se ispravi u pitanju genetika bolja ili lošija. To je firma koja ovaj nije nepoznata, poznata, znači ja nisam s njima sarađivao, evo sad zahvaljujem se i Rajku, napravili smo dogovor, napravili smo pregovore, nadam se da ćemo sarađivati. Sada gazda Stevo, da vam pokažem tu hranu u kojoj smo pričali, objekt, to je hrana koju hranite do 40 kg vaše prasiće. Evo ja ću malo domaćim. Gazda Rajko pogleda i mi imamo slamu. Da, vidiš, to je prava hrana do 40 kg s njim. Kad ih podigneš, onda i polako narit. Svaka čast. Teva hrani svinje verovatno dugo. Verovatno i njegovi preci. I način na koji on hrani svinje, on u svakom slučaju neće puno menjati, ali će pokušati sa tim nekim stvarima koji sam ugovorio šta treba da uradi do 40 kila, da izvuče što prije svinju, da ona poraste i da bi poslije mogla opstati u ritu. I bit će mi drago ako on to bude primenio i onda će moja misija ovdje kod gazda Rajka biti uspješna. Pažljivo sam ga slušao, gospodina Dragu, koji predstavlja hranu. Ja se nadam da ću se ponašati sigurno kako mi je on objasnio. I to za mene nije nikakav problem. Ovo vam je jedna dopunska smeša. Dobro. To je naša nova linija premija. Znači, njih možete da dajete i krmačama i prasićima. Mešate sa prekrupom kukuruza, sa stočnim brašnom. Ovdje vam je napisano uputstvo. Tako. Verujem da ćete biti zadovoljni jer je ovaj proizvod sad postao hit na našem tržištu. I stvarno je premija. Nadam se da će... Pa premija je premija. Hvala. Stevo, kaži mi, ti si zadovoljan? Jesam zadovoljan, a nadam se da ćemo sa ovom hranom i da su ovo ljudi koji ne postoje od sada već. Znači, čuo sam od ljudi koji ja nisam sarađivao, evo sad ću sarađivati. Pa mene, samo da slušaš. Tako je, tebe, Rajko, slušam, a svaka žast, zahvaljujem se firmi koja stvarno ovu hranu proizvodi. Nadam se da ću i ja sad nastaviti da... Sarađujem sa njim. Hrana, produkt. Lako se pamti. Drago, divan si. Bili. Sada ti kažem. Pozdravim i celu ekipu. Hoću. I bit ćete u kontaktu. Pa Bože, zdravlja, Bogu, kad nešto zatreba, tu si. Ja sam uvijek na terenu. Divan si. Hrana, produkt je, može se reći, jedna već
poprilično godina na tržištu stočne hrane, ima sada slavi 25 godina. I oni s čim mogu da se hrana produkt pohvali, to je stručnim kadrom koji sada ima. I svi ti ljudi su prisutni dosta na terenu sa trgovačkim putnicima koji obilaze teren, savjetuju ljude od malog farmera do velikih farmi koji imaju 200.000 brojlera, koji imaju 2.000 krmača, 30.000 tovljenika. To je najvažnija stvar za hrana produkt jer dobije kontra informaciju da li je naš proizvod dobar i nije dobar. Očekivanja su ispunjena zahvaljujući i Rajku koji je došao ovdje kod mene, kojeg sam ga ja pozvao i ja sam prezadovoljan. Stevo moj, nadam se da sam ti bio od pomoći danas. Kako ne? Stavi ga ovdje. Tu je rana. Turi ga ovdje. Tu je ovdje. Slušaj, bit ćemo u kontaktu. Obilazit ću ja i mesaru. Kako? Doću da idem i to kad to s konjima, to kad ti kreneš. Pa to kažu lepše, da lepše zimi je leti, a? Pa lepo je s konjima leti, lepše nek zimi, ali kad je klanje, ja ću tebe pozvati da se odužim i da se zahvalim za ovo sve što smo danas dobro snimili i da dođeš kad je svinjokolja, dobro, kad je su zabijačke, ja ću te zvati da probaš to sve te specijalite, onda je prava stvar. Pa kako da te odbijem, kako, ne mogu da te odbijem, ne, doći ću. A doćeš i leti. Kad budu fijakeri, kad bude takmičenje u Starim Banovcima, znači ja ću te pozvati, ostavio si utisak prema meni, korektan, pravi i zahvaljujem se, svaka čast. Pravi se čovjek. Stevo, obići ćemo i onaj rit kad budu prasići tamo, jeli? Ako da, Bog, i to sam... Mora da vidim i to. I to ćemo da vidim. Imamo čamac, pento, kuće, idemo preko da vidiš kad mi njih viknemo kako one izađu, kako one jedu, da se poređaju. Pa to je lepo. Pa to je mnogo lepo. Pozdravi sina, pozdravi suprugu. Hoću, Rajko, sve najbolje, želim i da se vidimo i u buduće. Obavezno. Ja se javljam, za sad te zvao je svoj ponos, svaka čast. Važi Stevo, ajde, svako dobro. Sve najbolje. Pozdravim i Jovicu. Hoću i Jovicu, pozdravit ćemo Jovicu. Rajko je stvarno jedan čovjek interesantan i fin, preporučit ću ga ovdje ovim mojim meštanima svima i ja se nadam da će biti pozvan na mnogo mjesta, ipak sam ja neki malo čovjek koji voli da se družim i po pitanju konjarstva i po pitanju ovako svega i kafanski sam malo čovjek. Eto, iz emisije u emisiju prosto prešlo u hronično stanje. Uspješno se odvijela i privela kraju. Izvolite www.gazdarajko.com. Javite se ljudi, dolazim. Ne živim kod vas, budem jedan dan. Provedemo se lepo na vašu radost i zadovoljstvo. Čujete i neki savjet. Pa gdje to ima? Pa ima kod Gazdarajka. Javite se, nemo se snebivate. Pre panike i glavobolje, pozovite gazdu Rajka da vam pomogne. Prijavite se za učešće u emisiji putem telefona na 060-500-3575 ili putem e-maila info@gazdarajko.com i Gazda Rajko dolazi kod vas.